А следующий чуть-чуть вкусный, мне кажется. Да-да. А, да. Ovako, ajde se vidim ja. Hvatit ćeš palac jedne ruke, hvati palac druge ruke i nemoj da puštiš. Jedna ruka ide iza glave gore, druga ruka ide iza leđa i probaj pozadi da dodirneš pesac. I se kreći. Ok. Čekaj, čekaj, ne kreći se dok ja ne radi ništa dok ja ne kaže. Okej, ajmo kreni se. Možda skloniš ruke, slobodno. Evo, gledamo malo na svetlo. Tu možeš slobodno pa opet da uradiš to. Čuješ? Čekaj, okrenu. Čuješ? Pa treba tako. Okej, malo kako su. Možeš tu ruku višta. Okej. Ajmo na bok. Isto to uradi. Dobro, ajmo druga strana, opet se okreni, ne, ne moraš, opet bude tako, samo ruku digni za glave, stavi ruku iza leđa, tako je, glava ide napred, dobro, ajmo, kreni se, pređemo, op, tako, ajmo sad, dobro, ajmo izvalje, ajmo na bok, dobro, može, ćemo test čučnja. Hoću da digneš ruke iznad glave. Obe. Ajmo. Okreni palčeve ka zidu. Napravi slovo Y rukama. Noge raširi u širini kukova ili ramena kako god ti je zgodnije da budeš stabilna i jaka na nogama. I hoću da središ te tela, polako spustiš dole do poda. Ideš 1, 2, 3 na dole i slobodno malo brže gore. Tri ponavljanja ćeš biti licem u kontru kameri, pa bočno, pa leđe. Dobro, mogu? Može. Ne, ne, tri, tri. Uvijek tri puta. Uvijek tri puta. Ok, ajmo sad na bok. Dobro. A, čekaj, da mogu da vidim. Još malo se zarotiraj na kontra, kontra. Tako. Ajmo. Okej. Okej. Ajmo leđima. Dobro. Dobro. Još malo se zarotiraj desna noga. Eto. Dobro. Ajmo. Dobro. Ja ovako radit ćemo to u touch test. Sve što trebaš jeste da budeš stabilan na nogama i da se spustiš dole da pikneš prste na nogama. Kako će tehniku da koristiš, što ćeš sama da odlučiš, uradit ćeš par ponavljanja tako okrenuta licem ka meni, pa ćeš da se okrenuš bočno i sve ćeš da radiš par ponavljanja zbog. Ok? I posle leđa? Nećemo leđa. A jer noge spojeno ili raširaš, legi iskoro? Prirodno, je tako. Krenu? Može. Ok, ajmo još jedno. Ok, ajmo bočno. Dobro. Još malo se, eto, ajmo sad. Dobro, evo možda probaš da ne savijaš kolena. Malo. Malo.
Znači to je zadnja loža. Dobro. Evo ovako, radit ćemo test iskoraka. Sve što trebaš da radiš jeste da sedneš na pod, da spojiš noge i da ih opružiš napred. Ja ću sa belom trakom da označim mesto odakle će da ti počne korak i mesto gde će da se završi tvoj korak za iskorak. Počet ćemo ovde od kuka. Kučit da nam bude prva tačka. A druga tačka će da nam bude dole kod članka. Ajde malo, stavit ćeš noge ovako. Ajmo stavi. Znači, hoću da prste jedne noge staviš ispred, petu druge noge da staviš sa ove druge strane i hoću malo da pobegneš nogom u stranu da bi bila stabilnija, da ne budeš baš ravno ovako u liniji sa stopalima. Znači kao kad hodeš, znači kao što su ti razmaknute noge sad u tom prirodnom položaju, hoću da ti budu, bit ćeš malo iza linije, iza linije, malo. Tako. Jedna tu, a jedna ovako. Stavi ispred linije, ovaj stavi ispred linije i sad beži malo u stranu. E tako. Hoću da lagano kolenom poljubiš pod, pripneš pod. 1, 2, 3 dole. Op, tako je. 1, 2, 3 gore. Uradi 3, 4 komada. Okej. Stavit ćeš ruke ovde i uradi još jedan put. Samo još jedan put, kudim glatove. Dobro, za jedne strane. I su drži ruke tu kao. Ovdje, ovdje. Što će sad, da. A druga, ovdje. A, lagano. Op. Op. Ok. Dobre. Radit ćemo test Active Single Leg Rise. Sve što trebaš jeste da legneš na stolnjaču, leđima. Da vam lezi. Tako. Hoću da desnu nogu staviš da legnu za pod. A levu nogu ispruženu kolenu. Podigneš što više možeš ka plafonu. Da vam misli. Ja. Ok, ok, ok. Dobro. Op. Ok. Ajmo opet. Ok, ajmo još jednom. Dobro, ajmo druga noga. Ok. Ok. Ajmo još jedan. Ok. Pokretljivosti, sad ćemo da pređemo na test planka, to ćemo da radimo front plank, prednji plank na šakama, potrebno je da izdržiš 1 minut u perfektnom položaju, znači kukovi, ramena, stopala, kolena, sve bi trebalo da bude glava u jednoj pravoj liniji, ukoliko se naruši tehnika, ukoliko bude došlo do pucanja na polovini ili gornji broj tela, prekidamo i to je tvoj rezultat, odakle krećemo da radimo. Ok? Hoću da se spustiš dole na kolena i na šake. Šake hoću da staviš ispod ramena, u širini ramena. Tako je. Upruži desnu nogu, stavi prste na pod. Upruži levu nogu, stavi prste na pod. I tako držimo. Ok? Samo znak, krećemo. Ako prođe minut, ja ću da ti javim. Ukoliko ne prođe minut, a ti ne možeš više da izdržiš,
tu prekidujemo, ok? Dobro, ruke. Dobro, tri. Četiri. Sad. Ko je? Tri, dva, jedan, možda pustiš. Sad ćemo da pređemo na test zadnjeg ili brutog plenka. Potrebno mi je da sedneš na strunjaču, da pružiš obe noge, da zavodiš pete u pod. Tako da se ostaviš na šake pozadi, vidi. Imaš to, imaš neka da ćeš kao nazad, tako. Možda bi uvijek šaka, znači stavit ćemo ruke počne. Budu obje na strunjače ili obe van strunjače, pošto vidjet ćeš, bit će ti nezgodno. Podići ćemo zadnjicu, potrebno nam je da zadnjica bude u ravni, to je pod kosinom i u ravni sa grudima, kolenima, stopalima i glavom. I u tom perfektnom položaju da držimo jedan minut. Ovako da. Dobro. Je to okej? Okay? Jeste razumeli? Da. Može? Može. 3, 4, staneš. Op, se vidimo. Vidimo se, ok. Sad ćemo da radimo bočni plank na desnu stranu, da ti leći ćeš na desni bok na strunjaču. Laka će da ti bude tačno spod ramena. Naslonimo se na podlakticu, ići ćemo stopalo na stopalo, tako je ruku levu slobodno ćeš da staviš na bok. I u tom perfektnom položaju hoću da držiš minuti. Ok? To je to, ukoliko znači imaš problema sa ramenom, sa paticom, pošto scratch test nam priča da je moguće da se tu pojavi problem, kazat ćeš mi, posle kad završimo, to je kad prekinemo, ili ako lociraš problem na neko drugo mesto, kao što je zadnica ili do leđa, stopalo, bilo šta, kazat ćeš mi opet da, da znam. Ok? Ajde. Ok. Znači, ispod. Prvo. Sad. Okay. Bakar mi bija. Bokuš.
Ašlam se. Znaš kad Dejan kad mi držala sam izdržala minut i po jedan u drugu ruku. Ok, sad ćemo to da uradim isto s ove jednom stranu. Na moj znak ćeš da krenuš. Nemoj da stavljaš dupu stranu. Ne. Tako, ne. Pa nastavi pa koliko god izdržiš, izdrži. Ne. Znači, tri, četiri, sad. Ruke mi nisu male, kukle malo. Ok, radili smo testove po hrvosti, radili smo plankove prednji, zadnji, bočni, leva, desna strana, ima nekih, to je grešaka, nego ima mesta za rad, tako da ću to da ti pročitam nakon sljedećeg testa, to će da nam bude test kapaciteta. Trebamo za 10 minuta na svog bajku da uradimo što veći broj kalorija. Znači to je pravi da ćemo da provjerimo tvoju moć, aerobnu izdržljivost i koliko dobro možeš da koristiš kiseon. Taktiku ćeš sama da primeniš i to. Ajde. Ajde.